Nastavljamo emisiju u jednom dobrom raspoloženju, jako prehlađeni, a dodatni razlog za to dobro raspoloženje, nadam se, dobit ćemo od našeg večerašnjeg gosta, koji je neđu u Beograd sad, ili u Beogradu, da se tako... U Beogradu. Ili u Beograd. U Beograd. Dobroveče. Dobroveče, vi ste, ili ja predlažem, pošto ćemo pričati o nekim malo suptilnijim stvarima, da se ne persiramo, ako se slaže. Nije problem. Okej. Ti si gospodar, je tako? Hoćemo tako da te najavimo? Gospodar sam ja. E, svaka ti čast. Jedini sam u Beogradu i šire. Znači... Gospodar? Da. E pa, dobro došao, gospodare, da te tako pozdravimo. Na Cetinje tvoje ravno. U duhu tradicije crnogorske. Sad da pojasnimo malo slušalcima kakav gospodar, jer ima raznih gospodara. Ovamo isto imamo gospodara. Imamo svi ponekog gospodara, jel tako? Međutim, ti si specifičan gospodar. Specijalni. O čemu se radi? Kako da te oslovljavamo? Gospodare. Ja sam Johnny. Johnny, znači, okej, okay, Johnny. Ja sam Ljubo, pored mene je Mičko. Mičko i Draja. Drago mi je. Također, znači, hoćeš ti da kažeš nešto o tom gospodarisanju, da tako kažem? Pa znate o čemu se radi tu? Izvolite. To je sadomazo. Dobro. Znači, ja sam gospodar, imam svoje počinjene robove. Mhm. Znači, radi se tu lakši, srednji, teži oblik. Aha. Ne znam šta vas zanima da vam pričam. Lakši, mene trenutno jer sam ovako malo mašavi, lakši oblik. Lakši oblik, to znači verbalno vređanje, ponižavanje. E, to nikako. Znači, to je lakši oblik kada ti uvedeš čovjeka u prostoriju tamo gdje vi to radite, tako, to je kod tebe neđe tamo. Da, to je u stanu. I onda ga vrijeđaš, a udaraš ga, klepetaš ga po glavi s nekim predmetima, drvenim, s pepeljarom. Ne, to imam specijalnu opremu, jedinstvenu u Beogradu. Aha, je li koža? Koža, guma, lanci, bičevi... kugle za usta, specijalne lisice za ruke, za noge, odlično. Maske. Kakve su te kugle za usta? Kugle su, ima gvozdene, gumene, drvene. Ne znam šta vas zanima. Pa, mene te drvene me zanimaju. Te drvene to su specijalne napravljene. A to si ti pravio ili neki stolar tu po Beogradu? Ne, to se naruči, to košta 50 eura ta. Aha, gdje se može naći kugala? To ne može se nađe u prodavnici, to se naručuje. I ona služi i stavi se usta čovjeku, jel? Stavi se usta, ima kajiš i stegne se koliko može rob da istrpi. Da, odlično. Znači to... da ne može da... Da priča. Znači, da priča normalno. A ne može ni da jede, ni da uzima tečnost, naravno, dok mu je kugla... Pa ne može kad je kugla u obliku... U kugle. Lopte. Da, ona je veća od ping-pong lopcice. A nema nikakva rupa u njoj da bi on mogao tečnost da uzima? Pa ne može kad je to drvena. Znači gumena, znači nema šanse. Znači drvo se ne može bušiti? Pa ne može. Naravno. A što mene trenutno zanima, pošto imamo puno poziva, imali smo i gošću Domino Tina koja kaže za sebe da ipak ona broj jedan trenutno u Srbiji, kada je te stvari kada su u pitanju, dobili smo puno poziva iz inostranstva po pitanju robovlasništva ovdje kod nas. Kako se tretira jedan rob kod vas, a kako kod Domino Tina koje poznajete i kakva je ta veza između vas iz tog društva, vi ste znači vlasnici, vjerojatno se poznajete sa njom i družite se. Slušajte, da vam kažem nešto. Izvolite. Ta gospodarica Tina što se objavljuje. Aha. Slušajte me dobro. Evo izvolite. Evo pazim. I govorim istinu. Dobro. Ja sam u vezi. S njom? Sa svim gospodaricama u Beogradu. Uh-huh. A koliko ima gospodarica u Beogradu, jer mi nemamo tačno podatke? Pa ima jedno 7-8 njih. Međutim, postoji Domina Sani. Domina Sani? Sani. Dobro, pišemo. Ona je jedina gospodarica u Beogradu i šire, može da pročitate... Da valja, jel?
Pa jedina, ta Domina Sani. Da. To je njena učenica. Dominotina je učenica od Domine Sani. Da. Samo da zapišem. Samo sekundu. To možda proverite... Na internetu. I na internetu, a imate i sliku njenu? Imamo. Imamo i dvije slike. Ne, sliku od Sani. Aha, sliku od Sani. Od Domine Sani imate sliku? Da. Ona je... ženih... Svaka čast. Ona je dominantna i ja sam dominantan. Odlično. I mi možemo, pazite, da. Za jednu reč. Da. Znači, postoji jedna reč koju može da se posvađamo. Istog sekunda. Je li to recimo šifonjer ili nešto? Isto. Isto za jednu reč možemo da se posvađamo za jednu reč. Dobro, to je isto. Zato što smo dominantni. Ona je dominantna, ja sam dominantna. Ozbiljno. Ako mi ona nešto rekla pogrešno, ja eksplodiram, ona eksplodira istog sekunda. To znači isto. Da li imate iste mušterije, ti i Domina Sani? Pa imamo. Dešava se da isti rob dođe i kod mene i kod nje. I da ga onda i klepetate ga jedno i drugo, je li? Tačno. Da li se dešava sljedeća situacija, prilikom seansi ili tretmana roba, znači vi vršete po robu nesretnome, koji, međutim, njemu puca film u jednom momentu, nešto se probudi kod njega. Uzme vaznu i jurne na vas, pokušajući da vas likvidira. Ne može se desiti to. Nema vazne. Može, Boga mi. Ne može se desiti, da se zbog čega? Vezanje. Znači zbog čega? Da. Sad ćemo objasniti. Izvoli. Ja sam sportista. I ubio bi Boga u njega, Bokser sam, bivši prvak Jugoslavije, prvak u Evropi u rvanju. Aha, a kad ste bili prvak u Evropi u rvanju, jer ja dobro poznajem rvački sport. Pa ste čuli za Horvata i Bora Vukova? Kako da ne? Kako da nismo Bora Vukova? Ja sam... Bora Vukova. Bora Vukov, to je moj... trener. Svaka vam čast. Dobro. I znači u suštini ako rob... Evo kog Jugoslavije, treći Balkana sam bio. I ako krene rob na vas, vi ga savladavate. Pa nema šanse. Pazi, rob koji dođe. Najeba. Kod mene. On mora samo stagnje glavu dole, ne sve digne glavu. A klepetaš, šlepaš i ga po glavi... Ja sam čuo, kada smo razgovorili... Nema tu šlepanje. Nego? Znači, mi se dogovorimo. Čut mušne laj! To možete to da mu kažete. Samo dozvolite. Da, izvoli. Kad me ona zove telefonom... Dobro. Ja mu kažem... Pitan ga koji oblik želi. Znači, lakši, srednji, teži. Dobro. Ovo je srednji. Srednji, znači, postoji tu... Znači, bičevanje, zezivanje, pljuvanje. Kajšanje ima li? Ima, normalno. Imam 5-6 bičeva specijalnih, imam specijalne gume. Odlično. Od... Tubeles. Ne. Od guma kamionskih, pravljenih kože po 10 metara i tu ga uvežem. Aha. Znači, da ne može da mrzne nigde. Dobro. Ispečem lice za ruke i za noge. Ispečete mu lice. Molim? Ispečete lice za ruke i noge. Ispečete mu lice? Ne, ispečem. Pazi, radi me i vosak, sveću radim. Aha. Znate šta je to? Ono kad toči, ono kad se zapari. Ne. To se radi kad ga izbičujete. Odlično. I kad je on vezan. Aha. I kad je crven. Znači, koliko može da istrpi. Kako je to, fukuje? Onda zapalite sveću i onda... Za pokoj duše. Za pokoj duše, onda sipate po njemu. Znači, ono kaplje. A je li mu kugla usta u toku toga... Pa normalno. E, pa bez toga ne bi valjalo. I dalje to kaplje i on... On kaplje i on ne može ni da priča, ni da se mrda. Dobro je da je ta kugla, jer bi mogla nekoga zaklat. Ne. Znači, to je kugla, znači da samo da ne može priča ništa. Što ako ga zovne neko na mobil ili nešto, da li se može javiti? Kako može se javiti ako mu kugla u ustima? Nijako, ako mu dozvolim, ja može. A dobro, reci mi sad ovo, znači,
Može li on u jednom trenutku da prekine tretman, mislim, kako će ga prekinuti ako mu je kugla u usta, ako više ne može to da izdrži? Znači ima znakova. Prstima, ili kako? Namigne, ili što? Znači, ili drne glavom, dosta je i nema problema nikakvih. Može li tako da te prevari pa da drne glavom, slično izvadiš kuglu i on te ugrize? Ne, kako mi ugrize, ne otkinem glavu odmah. Ja sam čuo, evo, kada smo razgovarali sa Dominotinom, čuo sam za slučajeve, ona je pominjala vas iz tog svijeta, i čuo sam za par slučajeva, sad ne želim da ofiram što je ona sve govorila o ovome što vi radite i Domino Sani, ali u svakom slučaju ona je rekla da je bilo situacija kada su neke kolege, sada nije rekla direktno, neću vam reći za koga, neke kolege pravile nevjerojatne propuste, znači ili su uništile roba, a bilo je i slučajeva da se rob otrgne kontroli i da napadne svoje gospodara, i to više sva profesija pada u vodu, tako je ona govorila. Zato šta? Ako, znači kako dolazi do toga? Kako? Ako ona... Ko? Koja ona? Gospodarica. Da, ona. Znači ono što ne želi rob uradi. Aha. Da me razumete? Da, da. Pa normalno. Neće rob ni jedan ako ne želi da ga vi šamarate. Da. Zato bi ga šamarali. Rob nije lud. Pa normalno nije. On zna što će. A ona je i onaj dildo pominjala, ili dildo. Da, dildo normalno. Radite i s tim? Radim. Aha, znači, i nije se desilo da uništite roba nekad, da ga... Ne. Aha, znači, u granicama normale. Dominotina kaže da ima najbolji dildo trenutno na Balkanu, koji je, ne znam, nekakva serija, ne znam, ona neka serija. Ma, to je laž. Jeli? Laž. Vi imate bolji dildo od nje. Pa, ima dildo što nije vidio u životu. Da. Imam dildo od 32 cm. Iha. Imam dildo koji se navlači kao kače gumeni. Aha. Imam sljedeći sa kajiševima. Odlično. Dobar, taj izgleda dobar. Pa imam jedinstvenu... Kolekciju. Ma ne kolekciju, nego imam jedinstvenu... Kako preko carine dobijate ta silna... To mi robovi donose, koji idu preko donose. Slušaju robovi. A reci mi, kad neko ugovara s tobom sastanak, da li vi pričate poslovno, znači, da li je jezik taj poslovni, da ga tako nazovem, ili ti odmah počneš da ga psuješ i da ga pljuješ? Ne, to je normalno poslovno. Dobro. Dok dođe. Aha, i kad dođe... Znači, ja ga pitam koji oblik želi, i znači ja se pripremim za to, uh-huh, i opremu pripremam. Ti neki koncept sigurno staviš pred sobom, čisto da imaš... Da znaš. Znači... Pa to je normalno. Ima da li ga pitaš kako on izgleda, koliko godina ima? Ne, to ne. Ja osjetim to, toliko sam uverzan da osjetim, ne mogu da promašim godinu dve razlike. A dobro, sad mi reci ovo, baveći se dugo tim poslom, vjerojatno si neke prednosti što se tiče tih psiholoških proračuna, da je tako, da se tako izrazim, kad su, znači, u pitanju ljudi koji s tobom razgovaraju i koji eventualno žele to ili ne žele. Ili moga na osnovu naših glasova i ponašanja da nam kažeš da li smo mi podložni, znači, dominaciji, pa ne znam, ono, se foliramo, i koji oblik dominacije bi ti možda nama, znaš, ono, preporučio, kad ti preporuči neko nešto uredno. Kao lijek neki, jeste. Kao vi sad. Da, evo, svako će od nas progovoriti po dvije, tri rečenice, pa da ti, evo ja prvi, koji bi za mene, da li bih ja u stvari želio dominaciju i kako bi ti mene odradio? Ti prvo vas. Mene, da se ne persiramo. Nemoj me persirati, molim te. Da se ne persiramo. Tako. Ti nisi rob uopšte. Ja? Da. Bože. A odakle to znaš? Pa čujem po tvom razgovoru i reći, rob koji se meni javi, ja ga osjetim odmah i znam koji oblik traži to. Dobro, evo drugi kolega. Evo, ja bih ti isto pitao, ne znam koji sam i da li sam rob. Pa... Po tebi mogo bi lakši oblik jedan. Lakši jedan. E, dobro. Što se mene tiče? Pa što se vas tiče, znači lakši oblik. Znači, vređanje, ponižavanje, znači klečenje. Kuvanje uprkno. Molim? Ima li pljuvanje i duvanje?
normalno, normalno. Da, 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 da. Dobro, evo možda da privodimo razgovor kraju, da te pitamo, znači ne persiramo se cijelo vrijeme, ti se ne ljutiš jer ipak pričamo ne, nekim... Ne, ne. Da li si zbog tih robovlasničkih obaveza sportski život zanemario? I rodbinske veze? Ne, ne, nisam, nisam. Ja sam sa svima okej. Okay. I to je, ljudi, u tajnosti se radi normalno. Da, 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 odlično. A reci mi, naravno ne tražimo od tebe imena i bilo kakve... Ja sam Johnny, ja sam Johnny. Ne, ne, nego imena ljudi, sad ću te pitam u vezi nekog zanimanja, jer je nama to poprilično zanimljivo, znajući kako tu i ti ljudi vode državu ili kakva su pozicija. Sad ću da vam kažem. Dolaze li političari... To ću da vam kažem. Izvoli. Ajde. Znači, dolaze i političari. Jel to sigurno, nemoj nam pričati ako nije sigurno. Ma... Sad je glupo da kažem imena. Ne, ne, imena na stojem. To daleko od toga. Dolaze policajci, dolaze profesori, dolaze studenti. Bože. Da li postoji tip profesije, znači recimo političare, možeš li da generalizuješ koju dominaciju traži? On tešku dominaciju traži. Jer da ih klepetaži, da, kako je teška u stvari? To ne teška može... dominacija je vezanje u lancima. I bičevanje, jel? I da bude razapren u krevetu, da ne može da mrdne. Da ga razapren u krevetu, znači... I ja imam specijalne stvari koje sam ja lično napravio od drveta, giljotinu. Aha, pa mu se glava mu se okine. I ruke i noge su mu vezane i on je glavu stavio unutra, to je specijalno, to moram da vidite. Da, to su političari, najviše to traže, ja? Da. I onda se poslije izrušuju na nas. Ljudima, da. I oni hoće da budu tu... poniženi, razumete me sad. I onda se mi čudimo što živimo ovako. Tačno, imate vi specijalac, može kod mene specijalac, 2 i nešto metara. E, pa vidiš, on će te, na primjer, on je jači od tebe. Specijalac i telefonom mi kaže, molim vas gospodaru, kad budem naišao, želim da mi lupite šamar odmah. Bože, eto, super ovaj. A može li slučajno da se desi da recimo on u taj termin treba da dođe kod vas, a u slučaju poštar se pojavi ili bilo ko navrata i vi ili... A ne, pazite, ja imam 3 stana u Beogradu. Uh-huh, a vi imate samo jedan za posao tamo, ja? Pa normalno, ne jedan, 3. Da. Pa možete li vi da izazovete kod nekoga bolove neke, krvarenje ili nešto? Ne može. Znači, radimo to profesionalno. Da. I osjetimo... koliko rob možda izdrži i koliko traži čovjek. Da, dobro. Ništa znači preko toga. Znači ne bi mi se vratio taj rob više nikad u životu. A ti imaš stalne mušterije znači? Imam. Okay. A najviše Crnogorac i Bosanaca imam. E pa vidiš ti što je... Kuda idemo? Kuda se to... No dobro, eto, neka svako radi ono što ga čini sretnim. Pa znači šta, ne možete vi... To su opredeljeni ljudi, razumete? Naravno. Ako nešto voli... Naravno. Razumete? Naravno. To je lijepo da dođe kao rob. Naravno, a znači evo da privodimo razgovor lagano kraju. Johnny, puno ti hvala. Nadam se da ćemo neđe u narednom periodu možda porazgovarati s tvojom ljepšom polovinom, da je tako nazovem. A možete vi da je pozovete sad? E pa možda hoćemo posljednje muzičke numere. Evo sad upravo se konsultujem s režijom. Znači tebi puno zahvaljujemo i djelji po tima. Kogod ti dođe, djelji po njemu koliko možeš. Ne, koliko možda izdrži. Eto tako, to je bolje. Samo u granicama normalno. Važi, hvala puno, sreću. Prijatno. Prijatno.